Evo, sada ti dajem udarac, da te vidim. Zvrati ga, da te vidim. Majde, Lučo, šta je bilo? Ne umeš ti više da disuješ. Idem. Lučo, ne vidi šta tebe kreće. Moraš da shvatiš da si trulo smeće. Al nažalost, lik me sreće. Ti si samo jedna slina, debija djevojka, debila Jasmina. Misliš da si Delija, grobar si u duši, tebi su ko majmunu klempove uši. Luka, ti to nisi smeo, mnogo si pojio, zato si debio. Vidimo, Kalu, kreni. Kada ti ja provučem kroz noge, pesničko narkoman, kada je bez droge? Hvalio si se, nisi ništa znao, moje vrijeme, fano da si krao. Lučo, sada kada sam te obrisao, vreme je da podiš sisu.